Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i danas ću opet da pričam o jednom duvanu, specijalnom duvanu koji ja jako volim da konzumiram i da uživam u njemu, a koji iza sebe ima zanimljivu priču. Lula iz koje ću danas da pušim je ova mađarska mala Sabo lula. Ja je zovem krompirko. Dakle, pored toga što jako cenim i poštujem francusku proizvodnju lula, mislim da ovi Mađari imaju veliki potencijal. Imam 3 njihove lule i to su neverovatne lule. Ponašaju se savršeno, znači koju god mešavinu stavio u njih. Posebno je za mene, bez obzira što nema neku materijalnu vrednost, ja sam je novu platio negde manje od 30 evra, ali eto, puno je volim. Postoje te neke specijalne lule koje ja puno volim i koje za mene imaju neku, eto, emotivnu vrednost, tako reći neprocenjive, a to su uglavnom i najviše lule koje dobijem na poklon. Dakle, dobio sam neke lule na poklon, neke lule sam i ja poklanjao, gde su završile to manje više, ali lula koju ja dobijem na poklon je specijalna i ona ostaje ovde, makar je ne zapalio nikada u životu. Dakle, duvan koji ćemo danas da predstavimo je Kramer's Father Dempsey. Kramerov Father Dempsey. Ovaj ovde je iz zaliha iz septembra meseca 2022. godine. Znači nešto malo starije od 3 godine. Prilično je onako, mogao bi da bude malo suvlji, ali ova tegla ga je tako lepo održala, miris je neverovatan. Znači klasična engleska mešavina, odnosno balkanska mešavina, nisam ga dugo palio, sa verovatno jako slatkom Virginijom trenutno. I ima taj smoky moment i orijentalima koji to sve koje daju zaokružuju celu priču što se tiče ovog duvana. Sad ću ga zapaliti posle ne znam koliko, nisam ga dugo palio, ali jedno vreme je ranije bio jako popularan među par nas, čak su nas zvali i Dempsijevi svedoci ili Dempsijevci. Tako su nas zvali zato što je par nas jako volelo i često je pušilo ovu mešavinu. Zapalit ću lulu i krećem sa pričom o gospodinu Alenu Krameru i o ovom specijalnom duvanu. Naime, Alen Kramer je rođen u Čikagu. I kažu da se od malena interesovao za duvane, za lule. Dok je bio mladinac, on je često za neke zabave nabavljao ljudima duvane za njihove lule. Međutim, morao je da sačeka da malo, kako se to kaže, sazri, da omatori i zajedno sa suprugom Tinom je otvorio u Čikagu, u severnom delu Čikaga je otvorio malu prodavnicu i proizvodnju duvana za lulu. Nažalost, počeo je Drugi svetski rat
i njega su regrutovali. Međutim, nigde nije išao, nigde ga nisu slali, ostao je tu, ali je morao da radi u fabrici, na mašini i uglavnom je pravio torpeda. Pored toga, što je imao te vešte ruke i poznavao je duvane, poznavao je lule, pored toga je popravljao lule, odnosno restaurirao lule, popravljao je stare upaljače i to ga je nekako držalo normalnim u celoj toj ratnoj atmosferi. Rat se završio i neke 1949. godine on i njegova supruga Tina su otišli na odmor u Kaliforniju. Zaljubio se na prvi pogled u Kaliforniju, ako ne bi, jel? I u dogovoru sa Tinom otvorili su malu prodavnicu i proizvodnju duvana na Beverly Hillsu u bulevaru Santa Monica. Beverly Hills je tada bio selo, možda 2-3 ulice taj bulevar i gomila malih prodavnica, malih zanatskih radnji, između ostalog i njegova tabakerija. A iza njegove prodavnice su bile crkvice. Jedna od tih crkvica je bila crkva u prevodu, da kažemo, dobrog pastira, Good Shepherd. Paroh u toj crkvi, odnosno čovjek, ja ne znam kako se to već zove paroh, hajde da kažem. Irski katolički sveštenik Martin Dempsey je bio odmah u komšiluku iza Allenove prodavnice. I njih dvojica su se brzo, kako da kažem, zgotivili, počeli su da se druže, da razgovaraju, jer otac Martin Dempsey je bio pušač lule i našli su te neke zajedničke teme, često su se viđali i družili. Allen i Tina su tek počeli sa poslom, negde 1950. godine. Otac Dempsey, Martin Dempsey, je onako u neobaveznoj nekoj priči rekao, odnosno zamolio Allena da proba da napravi mešavinu ili nešto slično onoj mešavini koju je on do tada pušio, a to je bila neka Dunhillova mešavina. Sad, neki ljudi iz tog vremena tvrde da je otac Dempsey pre nego što je došao kod Kramera pušio Dunhill My Mixture 965, ali to ne mora da bude tačno, zato što je Father Dempsey u odnosu na My Mixture 965 tadašnji Dunhillovi jako blaža i mellow, kako se to kaže, smooth, laganija mešavina, balansiranija, slađa, prijatnija, da tako kaže. Ali nebitno. U svakom slučaju, otac Dempsey je pušio Dunhill, neku Dunhillovu mešavinu i zamolio je Allena da pokušaju zajedno da naprave nešto, makar slično toj mešavini koju je otac Dempsey pušio. Allen je prostro taj duvan koji je doneo otac Dempsey, njegov duvan, prostro onako po stolu i znajući, poznavajući duvane, poznavajući komponente i sve to, on je uspeo po lišću da razluči i da prepozna koje su komponente u mešavini koju je do tada otac Dempsey koristio i pušio. Ali problem je bila proporcija.
Na kraju krajeva problem je i to što te komponente koje su išle u tu mešavinu koju je otac Dempsey pušio nisu isto kvaliteta kao što su bile komponente koje je Alan Kramer koristio za svoje mešavine koje je do tada pravio. Međutim, posle, nekoliko dana, jer kako je on to inače radio, znači, stavio je mešavinu, komponente je odvojio, znači, i onda je pravio različite proporcije, davao je ocu Dempseyu da proba, ovo je probao i davao je svoj sud, pa su tako dalje dodavali i oduzimali komponente da bi došli do one prave. U jednom trenutku, posle nekog vremena, otac Dempsey je probao mešavinu koju je tada napravio Alan Kramer i rekao je: stani, nemoj više ništa da diraš, ovo je najbolja mešavina koju sam ja ikada u životu zapalio. Bilo koja Dunhillova mešavina ne može se meri sa ovim što si ti sada napravio. I naravno, tako je i nastala mešavina koja se i dan danas proizvodi, koja se zove Father Dempsey. Nastavili su da se druže, a pošto Beverly Hills tu je krenula i Hollywood je krenula je produkcija filmova, glumci su dolazili u crkvu kod oca Dempseya. Jedan od njih je bio i Cecil B. DeMille, glumac koji je prepoznavao miris mešavine koju je otac Dempsey pušio, koja se već tada počela zvati po njemu. Father Dempsey's se zvala, odnosno mešavina od oca Dempseya, ne otac Dempsey, nego njegova mešavina. On je pitao šta je to, kaže, izvanredno miriše, ovo je nešto sjajno. Father Dempsey mu je to preporučio, zatim su tu dolazili i drugi poznati hollywoodski glumci. Kramer je čak napravio i specijalne mešavine, jedna je za Cary Granta. Cary Grant je voleo blaže latakijske mešavine, ali je voleo malo nešto slađe, tako da je Kramer dodao malo slatkog tog irskog tona, irskog viskija u tu mešavinu. Zatim napravio je i mešavinu za Danny Kaye-a. Danny Kaye je volao njegovu New Mixture, tako se čini mi se zvala mešavinu, koja ima u sebi malo perika, međutim zamolio je da napravi nešto još malo slađe od toga, sa perikom, pa je nastala i mešavina koja se zove Blend for Danny Kaye i dan danas i ona se isto prodaje. Ja sam probao sve Kramer mešavine, mislim, lepe su to mešavine, međutim Father Dempsey je nešto specijalno, znači to je duvan, to je duvančina. Neverovatno koliko je dobar duvan. Alan Kramer je umro 1973. godine. Njegova žena Tina je nastavila da radi, nastavila je da proizvodi duvan i da prodaje po tim recepturama koje su godinama tu radili. Ona je na kraju isto završila svoj život 1999. godine, međutim njihova ćerka Marsha Kramer Keller i njen muž Jim Keller su opet nastavili da se bave time i nastavili su tradiciju. Njihova tabakerija, odnosno prodavnica, se zatvorila zvanično 2017. godine, ali se Kramer mešavine proizvodi i dalje uz, pomoć Smoking Pipesa i koji u, saradnji sa Marshom Kramer Keller i njenim mužem Jimom i dalje proizvode te mešavine i Father Dempsey i dalje postoji, znači u prodaji je. Može da se nabavi i u bulku i u konzervi, bez obzira da li ga uzimali u bulku ili u konzervi, svakako ako nećete da ga koristite svaki dan, ponavljam, stalno to pričam, to ide u teglu. Jer
dobili smo neki mail od gospodina Jeremy Reevesa, glavnog blendera Cornell i Dilla, pošto smo mu se obratili, dobili smo mail sa pitanjem koja je razlika između njihovih Cornell i Dill duvana u bulku i u konzervama istih duvana, znači duvana koji nose isti naziv, i čovjek nam je odgovorio da tu nema nikakve razlike, da sve to ide sa iste gomile. Jedina razlika je u tome što je u konzervi zapečaćeno, a u kesi eventualno usput, znači u prevozu i to sve može eventualno malo da izgubi nešto od svojih, od tih nekih, od kakvoće, kako se to kaže, ali ako uzmete konzervu, otvorite je i nećete da pušite redovno taj duvan, nećete da ga trošite i taj duvan stoji u konzervi, gore će da bude nego ovaj koji je stigao iz bulka, znači u kesu. Što znači, ako duvan ne koristite svaki dan, bilo da je došao u bulku ili u konzervi, ako ga ne koristite svaki dan, to ide u teglu. Duvane Kramer produkcije, njihove duvane, ima ih mislim 7, nisam tačno siguran, mislim da ima 7 tih mešavina, su pušili mnoge poznate ličnosti. Između ostalog, malo ću da se poslužim ovde, jer ipak, znači, Leonard Nimoy, ili čuveni Spock iz Star Treka, zatim Tony Curtis, Charles Bronson je pušio njihove mešavine, Yul Brynner je pušio njihove mešavine. Ja nisam pojma imao, pročitao sam i to, da je Yul Brynner pravio lule. Znači, bio je majstor i pravio je lule. To je za mene baš bilo onako prijatno iznenađenje kad sam pročitao. Što se samog duvana tiče, Father Dempsey je jedan od mojih omiljenih engleskih ili balkanskih mešavina. Svakako kad treba probati, ko nije. Ima tu smoky, latakijsku notu. Virginia je neverovatno slatka, pogotovo ova koja je stajala više od 3 godine, znači ovo što sad trenutno pušim je preslatko, znači prelepo. I plus orijentali, onako jako prijatni spicy orijentali, ali je mešavina koja je izuzetno lepo balansirana, tu ništa ne štrči, ništa ne smeta, ništa ne iskače u prvi plan, jedna savršeno balansirana mešavina koja onako baš je za kontemplaciju, baš je duvan za odmaranje, kontemplaciju, meditaciju i za opuštanje uz lulu. Toplo ga preporučujem, ko nije probao. Vi koji jeste, svakako znate o čemu pričam. Na kraju krajeva ukusi se razlikuju i ja to stalno ponavljam i ovaj put kažem, ne znači da će nekome da se svidi ono što se meni sviđa i nećemo da delimo stvari na dobre i na loše. Svaki duvan je dobar, svaka lula je dobra. Ova ima posebno, za mene posebnu vrednost, neprocenjivu vrednost. Iako je koštala 25 evra, ovo nije loša lula. Ova lula je najvrednije nešto što imam, kao i mnoge druge lule koje sam dobio na poklon. Eto, otprilike bi to bilo to. Neću više da pametujem. Želim vam što više hladnog dima. Nastavit ću da radim ove klipove. Čekam da mi stigne jedan small batch Cornell i Dillov. Verovatno ću da odradim i otvaranje konzerve ovako, da probam ja šta je to novo što nam čika Jeremy Reeves sprema. A do tada
uživajte u vašim lulama i vašim duvanima. Vidimo se.